Znam da je mlekara puštena u rad i da je bilo tu otvaranje i ovako da kažem, nije puštena sa mlekom, nego su sve te mašine radile sa vodom da bi se pokazalo kako mogu da pakuju i tako dalje. Kasnije je počeo i otkup mleka, ne znam koje su količine prerađivane. A ko je tad rukovodio? Tad je direktor bio, mislim, neko vreme taj Predrag Nikolić iz Grdelice, a posle je bio neki gospodin iz Beograda, Dragan, to možda bolje zna Jovan Nikolić, jer se on kasnije je uključio u rad sa Gapitom. Pa kad je taj iz Beograda, mislim, smenjen, onda je Jovan Nikolić proglašen za, postavljen za direktor. Pa dobro, ali šta mlekara počela da radi, čime? Znači, ovo je bio samo puštanje i prikazivanje, da kažem, opreme koja je kupljena. Kupljene su pakerice, oprema koju nikada mlekara pre toga nije imala. To su automatske pakerice za pakovanje jogurta u flašama od pola litra, od litra i druge neke pakerice. Ali je u momentu otvaranja jednostavno nisu mogli sve da stignu i zato da bi se to prikazalo, bilo je tako. Kasnije je počeo otkup i kasnije je to sve radilo onako kako treba, ali nekoliko meseci. I to je taj kačkavalj koji u to vreme... Pa proizvodio se i kačkavalj. Imali su prodavnicu na pijaci, mislim, ja sam to mogao da vidim, jer svake subote ide na pijacu i prodavani su određeni proizvodi. Mlekara je radila. Kako je bilo poslovanje? Tek sam čuo kasnije kad su počeli mene da zovu ljudi da pitaju, nije plaćeno mleko ovde, nije plaćeno ovde i tako dalje. I onda su nastale dubioze koje dovode do... Ne može da sad ne znam da li u tom vremenu ja se obratio tužilaštvu i od njih sam dobio zvaničnu informaciju da su dva čoveka osuđena zatvora. Pa ja sam čitao tekst u novinama da je neko osuđen zbog kačkavalja. To je bilo znači, to je bilo... To bilo nešto i to je bilo nešto oko kačkavalja. Pa, bila je neka priča o kačkavalju, ali ja ne bi o tome, jer to sam pročitao u novinama i nemam dovoljno saznanja da bi mogao bilo šta da kažem.